Lol. XD. Ljudi, znači, danas idem na bazen, znači, ustao sam pre 5 sekunde i... Izvinite. I moram da se presvučem, znači, ne znam kako ću sad da ustajem, ali, ajde. Ja, vrat. Znači, vidite, ja to vidim, vrat. Ja. Evo, ustao sam. Nemojte da mi hejtate pijamu. Ok. Znači, ljudi, sad idemo u WC da se presvučamo u WC. Znači, ljudi, ja ću se sad provući u jednoj sekundi. Idemo. 3, 4, sad i... Inače, sad dok se ja obučem, lajkujte i subscribeujte me i da, to sam htjela da kažem i sad ću da se obučem. Ok, znači, presvukla sam se i sad moram da perem zube. Inače, ako vas zanima koju pastu za zube i četkicu za zube koristim, u električnu i Colgate, nije sponsor, ali molim vas, sponsorirajte me. Znači, ljudi, ja nikad nisam znao perfektno da namažem pastu za zube na četkicu za zube, ali što je ovo, neki balon, brate. I... Nije perfektno, ali nema veze. Obrao sam zube! E, sad sam oprao zube. I sad moram da uradim jednu javnu stvar, a to je pišanje. Jo, ljudi, znate šta? Nisam se umio, tako dajde da se umio. Okej, ljudi, umio sam se i... Ovo je Mirna! Ćao, Mirna, kaži nešto. Kaži nešto, a? Ko se seća Mirne, znači, ta je... Najveći OG fan mene. Ja sam u mojej kući, mislim u stanu, i sad treba da se spremimo. Treba da se spremimo. Vidimo na bazen. Evo, moja tetka nešto hoće da vam kažem. Dobro jutro, kako ste? Ako ne znate, podašću držač za telefon, da, držač za telefon, znači, ljudi, evo. I sad, evo, ovdje stavite telefon, može uspravno, i ovako, tako da, da. I zašto sam, ne znam kako da vam kažem, ali, brate, zašto koristim, na bazenu sam, a koristim držač za telefon. Zato može da me snima, a moja tetka i mama, pošto idem sa njima, ne znaju baš da snimaju, tako da ja ću ovako da stavim telefon i evo, na primjer, ovako, i evo, sad me vidite cijelo. I, da, sljedeća scena, kako sam u gradu, vjerovatno. Pa što hoćeš, a? Ako ste puli mirno, onda, ne znam što hoće. Možda hoće hranu da je dam, ajde idemo da je damo. Ok, ljudi, ponosim šargarepice.
i sad je prošla moja baba, a bela veze, ajde, ajde, to! Okej. Tako da, i, vidi, da, sljedeća scena je kako idem u grad, ali stvarno, sa autom. Inače, ako se pita za ko vozi auto, moj ujka. Inače, ljudi, vidite koliko vodu sam punao, brate. Ovdje ima, brate, 1 litar, ako vas... Ako lažem, da, 1 litar, piše. 1 litar, znači ljudi, voda, najbolja voda na celom svetu. Znači, samo sam teo da vam pokažem, sad idem frižider da je stojim. Okej. I da. Znači ljudi, vidite koliko je sati? Znači, još malo pa treba da idemo na bazen. I ljudi, malo sam sad na terasi, malo da se sunčam. Izvinite što neko priča, to je moj ujka i baba. Da, i da, evo je moja mama, čao. O, gdje sam držač? Gdje sam držač? Stavio. Mama, gdje si stavila ti držač? Nisam nigdje. Kako? Aha, tu! I ljudi, idemo bre! Idemo! Jer idemo! Ćao! Krinč! I ljudi, kao što vidite, sad smo krenuli. Ćao! Idemo! I ljudi, kao što vidite, sad smo ispred grada. Ispred grada smo. Kad će da mi dođe ujka da nas vozi? A? Znači... Ne znam ili što da pričam. Znači... Vidimo se kad budem bio u autu. Ljudi, sad ću da vozim biciklu, znači... Sad ću da vam predstavim biciklu. I... Da. Ljudi, mama Pirka Vetrić. Ne znam, ljudi, sad smo ga zezdali. Znači, ljudi, ne smemo da psujemo. I vi ne smete da psujete. Tako da, da. Ovo je moja garaža. Sad ću vam pokažem. Ovo je moja garaža. I da. Evo vidite, ko vozi? Da. Ko vozi? Da. Drago. Uzmanj. Znači, ljudi, sad ću da vozim biciklu jedan krug. Moja mama će da me snima. Čekaj da predstavim moju biciklu. Moja bicikla. Ajde se ne sluša. Okej. I ljudi, kao što vidite, moja mama je izbacila biciklu. Ovako me snima. Kako? Kako? Okay. I don't.
sa paradajzom, lukom i sa tucanom paprikom. Da, da. Znači, ljudi, naručio sam pljeskavicu. Da. Ja odmah uletim u vodu. Ne, možeš se presjeći. Možeš da umreš to. Ja ću odmah da uletim u vodu. A stvarno? Šta se desilo sa to? Dobro, niko nas nije udario. A stvarno, ja ću da... Da uletim u vodu. Znači... Neću da se poprškam, znači, znate kako to kingovci rade? Znači, samo u vodu i pljas. Tetka. Za nekih 10 minuta, ne znam, 5 minuta treba da mi stigne pljeskavica od 150 grama. Malo sam nekako. Stiže pljeskavica! Evo je moja mama! Stižemo ka bazenu. Ali prvo moramo... Ali prvo moramo da kupimo, znači idemo u Fortunu da kupimo neke riđabiđe, tako da. I sad smo izašli iz Fortune i kupili smo te neke stvari. I da, sad idemo u bazen, to jest na bazen. Je, koliko sam srećan, brate, prvi put... U 2020. godini idem na bazen. Idemo, brate! Okej, ljudi, sad se približavamo. I još se približavamo. Okej. I ju, koliko ima naroda, brate. It's not corona time. Danas smo na bazenu, videli ste moj vlog, znači kako idem na bazen, e sad sam na bazenu, tako da da, moja mama će da bude kamerman. Ćao! Ok, i moja tetka. Ćao! Bye bye! Da! Ide gas! Dalje! Smijem. Znači ljudi, nisam se... Neću odmah da skočim. Ovako. Ćao. Kamena. Ajde, beši sa šalom. 4. Da se sad ja skačem. Ajde, sa ti. Bravo. Super, ste odlični. I mi. Jer čekamo. Čekamo, mi prisutno. Je prsnula? Ni. Ajde, idemo. Idemo.
Živa sam. Ti je živa? Da. Da si rekla da si rekla. To što ćemo biti, neko se koji uživali, a mi se vidimo vrlo ostalo. Ćao! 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 Odlično!